Ćao drage dame, moje ime je Vanja Banović i hvala vam što pratite još jednu epizodu podcasta Moć istinitih priča. Priča moje današnje gošće počinje još pre više od 20 godina kada je počela njena borba za potomstvo. Ona je imala dosta prepreka dok nije došla do svog cilja, ali hvala Bogu ona je uspela da se ostvari ko majka i verovali ili ne, ona je danas majka trojki. Dobro ste čuli, ona ima 2 ćerke i 1 sina. Međutim, osim što će naravno da nam ispriča kroz šta je ona to prošla, mislim na medicinske procedure, ona je izrazila želju pre svega da priča iz ovog ugla danas koliko je važna afirmacija i koliko je važna moć pozitivnog razmišljanja i kako to u stvari utiče i da je možda znala koliko je to bitno, da li bi možda njen put bio drugačiji. Znači, današnja epizoda je pre svega za one žene koje razmišljaju da krenu u proces vantelesne oplodnje ili koje su možda trenutno u tom procesu, obzirom da ćete zaista dobiti vrlo vredne savete od moje današnje gošće, a to je još jedna Apatinka, Jasmina Kuga. Dobrodošla. Bolje te našla, Vanja, hvala na tako lepoj najavi. Pozdravljam sve ženice koje slušaju tvoj podcast i koje su otvorene da čuju jedno novo iskustvo, jer svaka priča nosi nešto što će od jedne do druge svakoj će nešto doneti. Samo na njima je da odaberu i da uzmu ono što njima treba. Ali bitne su informacije, bitne su priče i bitno je da stalno budu u toku i da se afirmišu i da se edukuju i da na sve moguće načine, kako god im život nosi iskustva, da pokušaju da pronađu nešto za sebe što će im olakšati taj put. Pa da krenemo od početka. Ti si sebe opisala kada si krenula prvi put u procedure, kada si prolazila kroz sve to, ti si sebe opisala kao jedan veliki emocionalni cepelin koji polako plovi ka svome cilju. Da li možeš da nam razjasniš na šta to misliš? Pa ja sam tada, kao i sigurno svaka žena koja prolazi kroz to i svaka žena koja želi da se ostvari kao majka, bez obzira i ako nije ušla u proces vantelesne, silne su to emocije, ogromne emocije koje ne mogu da se uporede ni sa čim, ti to najbolje znaš. Ali moj akcenat u ovoj priči bi bio da emocije ne smeju, jesu one neizostavne, ali ne smemo da dozvolimo da nas one vode. A ja sam u svojoj priči stvarno bila kao jedan ogroman cepelin i ja nisam imala, osim svoga supruga tadašnjeg, ja nisam imala druge konce koje me drže sa stvarnosti vezano. Znači, on je bio taj jedan mentalni stub i jedan oslonac moj na celom tom putu koji me je držao, da kažem, negde u realnosti. Jer sve te emocije koje sam proživljavala su bile toliko jake i snažne da prosto nisu mi davale mogućnost da se u realnom životu, da mi nije bilo njega, verovatno bi me to odvuklo skroz na neku drugu stranu. Zato kažem, taj neki mentalni sklop i ta stabilnost su jako važne u tom procesu. A da bismo to osnažili, jako su važne te informacije. Znaš, kako kaže narod, znanje je moć. I stvarno je tako. Znači, treba žene da se edukuju, treba da znaju u šta prolaze, treba da znaju postupke, kroz šta će proći, kakvi mogu biti rezultati, šta mogu da očekuju, jer kad imaš tako spreman taj neki sled i kad je to već, kako da kažem, u neku ruku već organizovano, ti si već i pripremljen i na negativan odgovor, da nešto nije dobro ili da treba još produbiti taj problem, znači rešavati ga na nekom malo još ozbiljnijem nivou. Znači, kada znaš šta te čeka, mnogo lakše je suočiti se sa problemom.
Tako da, to je ono što bih ja kod sebe promenila, da mogu da se vratim 20 godina unazad. Ti si spomenula da je prva greška koju ste vas dvoje napravili, da je bila što ste čekali. Tako je, jeste. Mi smo negde sredinom 2002. već bili rešeni da želimo da budemo roditelji, da želimo zajedničku decu. Međutim, nije dovoljno samo želeti. I prosto kada se takve stvari dešavaju da ti ne ide od ruke nešto što želiš da ostvariš, onda treba da budeš svestan da imaš problem. Kad imaš problem, tvoje je da pronalaziš načine da rešavaš to. Ali mi smo, nekako neozbiljno na taj problem gledali kao biće, pa, znaš, desit će se. Eto, tako smo gledali, desit će se. Međutim, to je... Koliko je dugo trajalo to biće? Desit će se, to je trajalo, pa sigurno neke 2 godine. Desit će se. Međutim, nikako da se desi. Znači, ja, evo, nedavno sam gledala, baš kada smo se dogovarale oko ovog intervjua, baš sam prelistavala tu svoju dokumentaciju koju, čuvam i dalje. Tek negde 2005. su neki prvi rezultati njegovi spermograma i moji ginekološki neki rezultati. Znači, to je verovatno bilo tada da smo počeli oko 2005. početkom. Ali moj savjet, ako se ne dešava ništa, ako se trudite i pratite ovulaciju i sve što treba da se prati, i ništa se ne dešava, znači da je već pola godine kad prođe, tu mora već da se krene sa konkretnim nekim analizama da biste znali šta treba raditi. I kako ste vi počeli? Šta ste radili? Pa ništa, kako to kod nas u zemlji ide vrlo traljavo, kada ideš u zdravstvene ustanove javne, nije tada, mislim, naravno, bilo je privatnih, ali kreneš u javnu zdravstvenu ustanovu, pa se čeka jedan pregled, pa se čeka nalaz, pa ti ne ideš, ti nisi upućen kod doktora koji su usko specijalizovani za taj problem. Znači, to je prosto jedan urolog na nivou opštine koji nema toliko znanja vezano za ovu našu problematiku. Pa onda odeš kod drugog lekara, pa on ti traži neke nove nalaze, pa dok se tu pronađe jedan problem, recimo neka bakterija, da li je bila Escherichia ili nešto, pa koja onako dugo traje lečenje to, koje u stvari i nije toliko bilo ni možda lečenje takvih nekih, da kažem, usputnih stvari, treba da bude malo konkretnije. Ja se sećam da je kao treba da pije čaj od brusnice, treba da pije neke suplemente, znači umesto da dobiješ konkretan lek da rešiš taj problem. Tako da je i tu jako puno vremena otišlo. Na neke, da kažem, banalne stvari, ali koje možda neko smatra da su isto prepreka. Da. Znači, treba otići. Da si imala 3 inseminacije, je li tako? I nijedna od te 3... Tako je. Da. Šta je tu bio problem? To si mi ispričala prošli put, voljela bih da to spomeneš. Kada si dobila... Tako je, mi smo, znači, nakon što smo išli kod ginekologa i urologa ovde u našoj opštini, informisali smo se i otišli smo u Novi Sad kod jednog doktora koji važi za stvarno velikog stručnjaka u svojoj branši, znači izuzetan jedan ginekolog i akušer. Međutim, nije svako za sve. Ako je ginekolog i akušer, ne mora da znači da je on stručnjak i za parove koji ne mogu da se ostvare kao roditelji. Tako da, ja sam kod njega bila na 3 inseminacije i tu je onako, znate šta, kad krenete kod lekara pod tim cepelinom emocija, ja sam prosto imala takav odnos prema njemu kao da je on
taj koji će meni da omogući da se ja ostvarim kao majka. Kao da on ima neku moć ili kao da je on, mislim, da ne kažem, da ima neku silu ili ne znam šta, da će on to meni da učini, ja sam u njega gledala kao u Boga. Znači, svo poverenje sam imala u njega i šta on kaže, to je bila zadnja. Sve ću da uradim kako on kaže. Znači, slepo sam ga slušala. Iako već na prvim koracima, na prvim pregledima, ja to nisam mogla da vidim tada. Ali moj suprug tadašnji je već to tada primetio. Prva inseminacija prošla je okej. Moja ovulacija bila je stimulisana merionalom. Ne znam inače kako, da li je svaka stimulisana, moje su bile. I ja nisam imala nikakve posebne reakcije. Naravno, nije prošla, nije bila pozitivna, a nakon druge i nakon treće inseminacije sam ja imala strašne bolove. Prestrašne. Da ja nisam iz sobe mogla izaći, mislila sam glava će mi eksplodirati posle te druge, a posle treće ceo trup, znači od vrata do kukova, ceo trup me je boleo. Da sam se ja njemu obratila u neko doba, rano ujutru, i rekla sam mu kakve strašne bolove trpim, i on je meni prepisao neki antibiotik, nakon čega je meni bilo bolje. Ali već posle treće inseminacije meni tada suprug rekao, pa dobro Jaco, jel vidiš da nešto nije u redu? Daj da, nije to ozbiljno, kažem, mislim da treba da menjamo lekara. Sad ću da ti ispričam šta je, to smo tek posle saznali šta je bilo u pitanju, jer mi smo prekinuli, više se sa tim doktorom nismo ni čuli, niti sam ja isterivala šta se meni desilo, zbog čega se to desilo. Znači, mi smo samo stavili jednu tačku na tu kliniku i više tamo nismo otišli. Mada sam ja, to valjda tako Bog ga pošalje, nakon porođaja mog, kada sam se porodila na Betaniji, on je bio tada dežurni i on je mene obišao, ali nije mi se obratio nikako, kao da me nikada u životu nije vidio. Eto, samo toliko. A hoću da kažem da tek kada smo završili, sa tom trećom inseminacijom i kada smo opet doživjeli tako jedno loše iskustvo, ja, i tu je i suprug moj bio već ogorčen i time, svime što ja trpim, baš kao što sam se jako sam bila slaba emocionalno, što je on sve nosio i on je sigurno patio gledajući mene takvu i u bolovima i tako emocionalno skrhanu. I tad je on rekao, da li se sada konačno slažeš da prekinemo sa ovim doktorom, i ja sam tada pristala. Mi smo onda nakon toga otišli u jednu drugu kliniku, gde su nam odmah tražili, znači sa ženske strane što treba da bude urađeno, sa muške strane što treba da bude urađeno. Kod urologa da se odradi taj pregled, taj nalaz, znači sve je bilo transparentno, sve se videlo. I tu smo mi ustanovili da mi imamo neku bakteriju. Mislim, kako ima on, tako je imam i ja. I ta je bakterija u stvari izazvala takvu silnu, groznu reakciju u mom telu. Znači, to je takav jedan propust strašan bio od strane te prethodne klinike u kojoj smo bili, da je ono bilo, hvala Bogu, pa nismo ušli u ništa ozbiljnije na tom mestu. Wow. I kako na osnovu čega ste se odlučili za sledeću kliniku? Pa isto su bile neke preporuke i prosto negde nam je bilo tu isto iz Novog Sada klinika jedna i koja je počela da radi program državni. Međutim, mi kada smo se odlučili da ćemo ići na vantelesnu, baš iz toga što smo tako bili samleveni i da bi mi nekako uskratio dalju tu proceduru, suprug je rekao da nećemo ništa čekati, nećemo čekati program jer mora se proći ta određena procedura, ići ćemo mi kao o svom trošku. Stvarno, znači on je bio jedini nosilac te finansijske strane u toj našoj priči.
i zato naravno sam mu beskrajno zahvalna. Nisam morala da imam apsolutno nikakvo opterećenje po pitanju toga, ni da li ćemo imati novac ni za preglede, ni za putovanja, ni za... Znači sve je moralo da bude, on je to prosto je stvorio i prosto nije dao prostora da brinem za to. Znači i što se tiče te finansijske strane i što se tiče te neke stabilnosti, da je bio moj oslonac, stvarno jest. Da li ti smatraš da je podrška partnera jako važna u celoj? Izuzetno važna. Znači, moram da znam kako razmišlja, zašto misli tako, da planiramo zajedno, da ulazimo u priču nekako saglasni. Jer kažem ja, i tada, kada ja nisam, a prosto mogla da odstupim od ovoga pomenutog lekara, on je imao razumevanje, iako je smatrao da to nije ispravno, ali nije terao svoje. Nije rekao, ne znam, nemoj sad tako, potrošit ćemo novce, izgubit će živci, ne znam šta, nego prosto pustio me, video je da toliko imam poverenje i da želim da nastavim s tim i pustio me. I bio mi je podrška i dalje u tome. Ali posle 3. puta je rekao, jel vidiš sada? Šta kažeš sad na ovo sve? Kao neki glas razuma. Tako je, da. Jako je to važno. Jako je to važno. Jer nije ni bitno ko je uzrok našeg neostvarivanja u tom kao roditelja, da li sam to ja, da li je to on, oboje imamo jednaku ulogu i moramo da se damo oboje svako svojim snagama. Znači ja sam imala jednu vrstu snage koju je moje telo, ja sam se trudila da budem zdrava, ostavila pušenje, zdravo se hranila, koliko sam mogla, kako da kažem. Kretala sam se, nisam se nešto bavila posebno nekim sportom, ali sam prosto gledala da živim zdravo i da se što manje sekiram, što manje opterećujem, da budem otvorena, a on je opet bio davao drugu vrstu podrške, naravno i on je to i osjećao i želeo i bio je stvarno tu podrška u svakom smislu. U svakom smislu. Tako i treba. I kako je protekla ta prva vantelesna oplodnja? Pa pre vantelesne ja sam imala histeroskopiju i laparoskopiju, to je bila negde preporuka te klinike, da prosto ako je moguće da se reši i taj neki deo. Ja sam imala, ja mislim endometrioza da je bila u pitanju koja je to tako rešavana. Usput i on je prethodno imao jednu intervenciju koja u stvari nije bila ni nužna, ali ajde. Mislim, sve se to rešava, ništa od toga nije moralo možda da smo mi konkretno odmah krenuli na vantelesnu, na dobro mesto. Uglavnom, eto i to je odrađeno i to je urađeno i onda sam krenula sa stimulacijama, na što sam ja reagovala ok. Jeste onako da sam bila kao riba puna ikre, ali tako sam se i osjećala da sam sva naduvana, da svaki korak sam svoj osjećala, tako sam bila puna i stvarno ja mislim da sam imala 20 su mi folikule izvukli. Mislim, baš je bilo onako, puna sam bila. I tada mi je urađena je ta aspiracija i vraćeno mi je tada, 2 jajne ćelije su mi vraćene, oplođene, međutim, to nije uspelo. Ali ja sam stvarno sa ogromnim očekivanjem ušla u taj prvi proces, ogromnim očekivanjem, zato što sam negde shvatila da ovo su sve bili pogrešni koraci i neko loše iskustvo, sad smo došli na pravo mesto, pokucali na prava vrata, sve se složilo, sve nam je jasno, mnogo jasnije nego što je bilo pre i to je bilo za mene takvo razočarenje.
To je, ja eto ne mogu ni jednu emociju da uporedim sa tim. Ne mogu ničeg tome sličnog da se setim. Hvala Bogu, nek mi ne bude ništa gore. I posle nekih pola godine rešili smo, jel tako nam je i savjetovano, da krenemo još jednom, gde je isto tako sam jako dobro odreagovala, sve je bilo super. I tada kada su me pitali koliko ćemo da vratimo, ja kažem 4. 4, jesi sigurna? Sigurna. Od te 4 nešto će se verovatno zakačiti. I dobro. Mada su se čudili, i drugarica moja je isto bila u procesu, pa kada je čula da sam stavila 4, pa kao ja, jesi ti luda, što 4? Šta ćeš ako se sve primi? Ma kao ne brini, samo nek se primi, pa lako ćemo dalje. Pa da. I sad dolazi taj dan kada se vadi beta, nalaz bete, ja mislim da to bio 11. dan. 800, negde su vrednosti oko 100, 120 pozitivno kad je, jel? Pa kažem ja, šta je ovo, 800 jedinica. Poreku mora da su blizanci, nema šta. Međutim, i kad smo otišli na prvi ultrazvuk kod doktorice, radi ona ultrazvuk i sad ona gleda, evo je jedna beba, kao, mislim beba, kako je već rekla, evo je jedna, tu je i druga, majko mila, evo je treća, ubiću se 4. A mi šokirani, ja i Goran, ajme, 4 bebe, pa šta ćemo sad stvarno? I tu ona nama kaže, dobro je, sve to super. Kaže ona, postoji taj jedan metod koji se zove embrioredukcija, ukoliko ne želite, ako se stvarno razvijaju 4, ako ne želite, možete da sklonite 1 ili 2. Da. Međutim, tu postoji jako veliki rizik. Čim se to čačka, tu može da se povredi ono što želiš da ostane. Tako da, mi smo se molili Bogu samo da, neka se odvoji 1, pa da ode, pa da ostane 3, zadržat ćemo 3. I stvarno, sledeći ultrazvuk dolazimo i ono stvarno 3. Wow. Tako da, eto, ja kažem, ja u životu nisam videla trojke. Nikada. Dok nisam rodila. A reci mi kako je, nisam nikad pričala pre sa ženom koja je bila trudna sa 3 bebe. Kako je to? Pa znaš šta, moja je trudnoća bila savršena. Da li je to zato što sam ja toliko bila zadovoljna, što sam ja toliko bila ispunjena? Znači, to je period u mom životu, najsrećniji period. Ja mislim da samo što mi nisu cvetići iz kose rasli. Nestvarno nešto. Mislim, ja sam i sada srećna kao majka pored svoje 3 dece i uživam u svakom njihovom danu. I znači oni sad imaju 14,5 godina i ja uživam u tim njihovim godinama. I kad su imali 2, uživala sam u te njihove 2 godine. Ali ta trudnoća, kad su oni u tebi i kada možeš i da ih tu pomaziš i kad znaš da ih čuvaš i kad znaš da sve što radiš dobro za njih. Ja mislim da sam ja samo dobro isijavala. Znači, to je bilo nešto prelepo. Tako da je moja trudnoća bila savršena. Znači, žene sa jednom bebom, ja verujem da nisu tako dobro iznale trudnoću kao ja. Eto jedan podatak samo o tome koliko je to bilo dobro da sam ja sa trigeminima i sa visokorizičnom trudnoćom ušla u 9. mesec. Wow. Ja sam se porodila u 37. nedelji i kada sam decu rodila, tada je doktorka rekla da oni odavno nisu imali tako dobre trojke. Meni je Nina samo, devojčica Katarina se rodila prva, mislim nju su prvu, carskim rezom sam se porodila, ona je prva rođena i ona je možda bila u inkubatoru sat vremena zato što se možda nagutala plodove vode ili nešto. Znači moje deca nisu bila ni u inkubatoru. Eto, ona nešto kratko. Znači sjajno i dobre ocene,
ali to kažem, to je nešto što ti iz sebe nosiš i što ti emituješ, kažem, zato kažem i ta moja trudnoća je bila jedan ogroman cepelin, jedan divan, predivan osjećaj, jedan predivan, eto, cepelin pun divnih emocija. Reci mi samo Da, kako je to tih prvih mesec dana kad ste došli kući sa 3 bebe, ko je to sve, kako ste se vi uopšte organizovali? opet je tu on taj faktor koji prosto nije dao nikakav problem da se desi. Sve je bilo, znaš kad je organizovao kombi da dođe po mene, znači kada su dolazili po bebe i po mene u bolnicu, u porodilište, pronašao je čoveka koji je sa kombijem došao, u taj kombi je stavljena stolica za ljuljanje, ona od ratana na kojoj sam ja u stvari provela celu svoju trudnoću, koja je meni bila udobna kao gnezdo, znači sve sa tom stolicom i sa mojim pokojnim deverom i sa mojom rođenom sestrom i on i vozač, svi su došli po nas. Tako da, a kući su nas dočekali, roditelji, najbliži i pa prosto ja nisam ni valjda ni jednog trenutka ni pomislila da bilo šta može biti problem. Znači kad su oni tu, ništa više nije problem. I sestra je moja živjela kod nas neko vreme i roditelji dolazili moji i njegovi i dever sa porodicom i tetke i svako je imao neko svoje zaduženje i još pored toga su dolazili onako s radošću da budu deo toga i svi su voljeli doći kod nas u kuću. Divno. Ma stvarno, baš onako divota jedna, stvarno, eto jedna prelepa koja se na tako divan način sve završila. Nisam rekla ovu stvar da tih 20 godina ta neplodnost bila jeste tabu tema, negde je to i sada, možda se ne priča otvoreno o tome, ali smo nas dvoje bili potpuno otvoreni. Znači mi nismo imali taj osjećaj da kao to nešto treba da krijemo. Ne, bili smo baš otvoreni jer ti možeš i od nekoga u autobusu, sela sam pored nekoga, pa kad kažem recimo šta mi se dešava, kao znaš, kad krene ta neka priča odakle ideš, zašto, kako, šta, pa dobiješ neku informaciju od sasvim nekih ljudi koji su, dobro sad sam karikirala, nije baš neko iz autobusa, strano lice, ali hoću reći ljudi iz okruženja koji su znali, stvarno su svi nekako sa dobrom namerom i da te upute i da te pitaju. Ja nikada to nisam gledala na tu neku stranu zapitkuju me, ne, nego prosto, a valjda to od mene ide. Ja i kada pitam sa najboljom namerom, u želji da nešto pomognem ili jer me interesuje, jer želim da napreduješ u nečemu, zato te pitam. A reci mi iz ove perspektive sad, nakon toliko godina i kroz šta si sve prošla, šta je to što bi volela da si znala tad? Šta bi mogla da savetuje ženama u odnosu na svo to iskustvo koje imaš? Da. Moram da ponovim, znači eto ja sam imala tu sreću pa sam takvog čoveka imala pored sebe koji mi je bio ta vrsta podrške, ali da nisam imala takvog čoveka i da nisam bila, a da sam bila takva kakva jesam, tako nesigurna i mentalno slaba, znači da ne mogu da obuzdam te svoje emocije i ta svoja stanja kroz koja sam prolazila, bilo bi mi jako teško, ali zahvaljujući njemu ja sam bila okej. Ali bi opet volela, i to želim da poručim ženama drugim, da moraju da rade na sebi. Da moraju nekako da se edukuju, moraju da razmišljaju pozitivno, moraju da dođu do informacija, moraju da stiču znanja vezano za to svoje pitanje, da čitaju, da se informišu na sve moguće načine i da nekako budu potpuno upoznati sa svim onim što sledi. Jer kao što sam i rekla na početku, kada znaš kakav ishod može da bude, onda razočarenje nakon lošeg ishoda i neće biti tako strašno. Jer ti znaš da posle toga krenut ću opet. Kakav je tvoj stav prema
ja se slažem sa tobom i da je znanje moć i da treba da znamo u šta se upuštamo. A kakav je tvoj stav prema tome što mi žene mnogo volimo da istražujemo i više nego što treba? Pa dođemo i guglamo i tražimo neke informacije koje su, da kažem, poludostupne samo da bismo pročitale nešto što bi se možda slagalo sa našim slučajem. Šta misliš o tome? Da li možda možemo da preteramo u tome? Pa znaš šta, ti, ako je tebi odgovarajuća informacija, ta 32. ti si morala sve prethodne da pročitaš. Tako da to negde ostaje u malom mozgu. I to što ti želiš da čuješ, ali i sve ono prethodno i sve ono sledeće. Znači, svaka informacija je dobrodošla. A ti ćeš onda napraviti neku selekciju, znaš, kada se stvari nekoliko puta poklope, pa to ti negde daje priznanje da to, sigurno je to onda tako. Da. A reci mi još, eto, za kraj još jedno pitanje. Da li imaš neku, pa već sam rekla, poruku ženama, kako bi ti završila ovaj svoj intervju? Da li imaš još nešto da im kažeš, na čega bi trebalo da se obrati pažnja, recimo? Da, ono što nisam rekla, evo sad mi je palo na pamet, to je da ne treba ni jedna sfera života da ostane po strani. Znači, život teče dalje i u tom toku rešavamo i taj svoj problem neplodnosti. Znači, mislim da treba da imaš fokus na posao, da imaš dobre socijalne odnose, da se družiš i što je najvažnije, da imaš dobar odnos i komunikaciju sa svojim partnerom, podržavanje, ljubav, pokazivanje ljubavi i primanje ljubavi i ono što ste vas dvoje, što ste bili i pre nego što ste želeli da se ostvarite kao roditelji dok ste bili u vezi, znači to treba i dalje da se gaji i da se na to jako pazi. Da se pazi na ljubav u braku. Sad kad si to već spomenula, eto, moram još jedno pitanje da te pitam. Da li si ti u nekom momentu, dok si na celom tom putu, dok nisi postala majka, da li misliš da si ti neke delove svog života nekako zapostavila? Pa, ja sam tada radila posao koji ne volim. Ali recimo, radila sam knjigovodstvo tada, ali sam ga morala odrađivati. Sećam se da sam bila, 3. mesec trudnoće, već sam imala veliki stomak, 4. Radila sam završni račun, u 3 posle ponoći. Sedim u kancelariji i radim završni račun. To je bila jedna situacija, ali sam bila usmerena u to. To su tako neke, da kažem, ne volim taj posao, ali sad sam recimo, radim sa decom, pa bi sad tu neku paralelu napravila iz ovog ugla. Sad recimo radiš u grupi dece vrtićkog uzrasta, predškolskog uzrasta, pa onda kada ti za njih napraviš neku sjajnu aktivnost, gde se oni mogu pokazati, gde su oni zadovoljni, gde oni pokažu neke svoje sposobnosti i znanja, gde ih zainteresuješ, pa pitaju, pa komentarišu, pa traže još jednom, pa te grle, pa te ljube, jer ih prihvataš takve kakve jesu, jer im, ostvariš ih neke njihove potrebe, gledaš da se to namiri. Pa kada na taj način, znači ostaviš svoj problem tamo, to kad dođem kući mislim o tome, nego imam fokus na ovome što radim, planiram to da bude kako treba, znam šta mi je važno, znam šta želim da postignem, trudim se oko toga i onda dobiješ odgovor, recimo te dece, na najlepši mogući način i to te ispuni. Znači, tvoj posao i tvoje okruženje sve nekako treba da hraniš i da se daješ da bi osetio zadovoljstvo zbog istog. Znači, treba sačuvati ljubav prema sebi, praktično. Treba sačuvati ljubav i prema sebi i prema drugima i život. Treba da živiš život koji voliš. Slažem se u potpunosti. Divna poruka za kraj i mogu da kažem da ovo što si ti nama danas ispričala, mene lično će da
posluži, a verujem da će da posluži i nekim našim Bilo bi mi jako drago. Zato sam stvarno otvorenog srca i krenula u ovu priču s tobom, stvarno u najboljoj nameri, u nadi da će to nekome doneti dobro, da će nekoga, eto ja sam baš jedan primer, nismo mi imali toliko poteškoća, osim što je to mnogo dugo trajalo. Mislim, u poređenju sa nekim drugim parovima koji prolaze kroz možda mnogo teže stvari i možda treba više snage i energije da se izgura sve to, a samim tim potrebno je biti još čvršći, još stabilniji, imati više i još više znanja, još više podrške, još više svega, da bi se kroz to prolazilo onako zdrave pameti i uopšte celovito da budeš dobro. Slažem se. Hvala Jasmina, divna poruka zaista. Hvala ti na tvojoj priči, na iskrenosti i na otvorenosti. Želim vam sve najbolje i tebi i svim ženicama koje žele da se ostvare kao majke i njihovi supruzi kao očevi. Svima se najbolje želim. Hvala puno Jasmina. Evo čule ste, a vi drage dame, nastavite da me pratite na YouTube-u, socijalnim mrežama, Moć istinitih priča, možete da posjetite moj web sajt, sve informacije možete takođe tamo da nađete, moćistinitihpriča.com i naravno, kao i uvek, ne zaboravite da delite kako bi ovaj podcast trajao što je duže moguće. To je to za danas, nadam se da smo naučili nešto novo, sigurno jesmo i vidimo se za 7 dana. Ćao! Ćao, ćao!